Prepuna pozitivne energije, Neda Ukraden se vratila sa kratke turneje po Kanadi i odmah nastavila da niže uspehe i na koncertima u regionu. Bilo mi je zaista jako, jako divno i uspešno, iako sam bila kratko, svega dva vikenda, odnosno četiri koncerta, desetak dana sa sve putem. To je ovako druga klimatska zona, druga vremenska zona, ali zaista je bilo divno. Evo, pozdravljam sve koji nas gledaju u Calgaryju, Winnipegu, Torontu i Windsoru. Bilo je zaista fantastično, publika je bila baš onako od 7 do 77 i baš sam uživala. Ali evo, imala sam divne koncerte i u Rumuniji, u Bugarskoj i u Hrvatskoj. Očekuje me za vikend Slovenija. Jedan divan hotel u Dalmaciji, tako. Ono što je odavno najavila je autobiografija, koja nikako da ugleda svetlost dana, ali za one koji su nestrpljivi da knjigu uzmu u ruke, informacija je da će to biti vrlo brzo. Ne, prvo sam iznenađena da sam toliko toga napisala. Ja sam mislila da je to neke 280 strana, međutim, to je sad za štampu, to je skoro 500, pa ću morat malo nešto da redigujem, da nešto možda skratim ili vidjet ću. Ne bih htjela da bude knjiga prevelika i predebela za čitanje, iako je zaista moj život i karijera jako bogati. Tako da ću vidjeti, ali vrlo su zadovoljni, lektor gotovo da nema ništa da ispravlja. Tako da će to biti, napravili smo i par novih fotografija za naslovnu stranu. Sve u svemu očekujem, sad ne zavisi od mene. Tu je naša stara veranda i dalje. Nedavno je snimila spot za pesmu Lavanda, koja je izvedena na festivalu u Vodicama, ali sprema i duet iznenađenja. Pesma se zove Lavanda, već je u Sloveniji visoko, visoko plasirana. Jedna divna pesma u tom nekom mediteranskom pop fazonu, ali tematika koja je zapravo neka moja biografija. I jako se radujem toj pesmi, zato što će to biti pesma i za CMC festival, ali bit će i jedan duet koji će se za nekih mjesec, dva dana snimiti, tako da će biti, mislim, jedno lepo iznenađenje od mene. Za mnoge počinje sezona godišnjih odmora, a pevačima tek sada kreće posao. Neda svake godine spoji lepo i korisno, pa malo uživa u svojoj kući na moru, a onda i malo radi. Pa ja sam uvek leti radno i malo na odmoru, malo radim. Tako će biti i ovo leto, ima dosta zakazanih koncerata, baš širom regiona. Tako da će biti me i u Rumuniji, i u Bugarskoj, i u Srbiji, Sloveniji. I u Hrvatskoj, tako. Sviraj, sviraj, sporije, kad se vino dolije. Kroz svoju višedecenijsku karijeru koketirala je sa raznim muzičkim žanrovima. Kako sada gleda na ove mlađe generacije, koje se totalno razlikuju od njene po pitanju muzike, ali i načina gledanja na show biznis? Neukusno je da neko ko je dugo godina na estradi komentariše mlađe. Svaka generacija imala je neki svoj trend i neke svoje zvuke, ritmove, produkciju, tako da je to sasvim normalno. Ja ništa ne vidim tu ni loše, ni problematično. Šta će od toga ostati, vidjet će, pokazat će vrijeme, jel tako? Ono je najbolji svedok i sudija, tako da neka im je sa srećom, neka budu samo odani, posvećeni ovom poslu i rezultati će doći. Ako pitate Nedu za savjet kako opstati na estradi, dobit ćete sljedeći odgovor. Možeš da se proslaviš preko noći sa jednom pesmom, ali za jednu dužu karijeru treba hitova i hitova i hitova, koncerata, ali prije svega treba neka autentičnost. Sve kopije se jako brzo izgube. Tako da je moj savjet da nešto pokušate da budete svoji. Se nestaje, sviraj, sviraj, sporije.